Beste ljudi, evo nas u najnovoj epizodi na Vuk Nikolić kanalu i danas igramo, kao što vidite, Ager Hrvatsku. Sada malo da skupimo ove loptice, beži dok pojera velikog, neće me pojede. Ладно, что мне было? Нормально. Андреа! Доđi! A snimaš Agario? Dešava se na storiju. Izvinite. Ne mene ovo snimaš. Ljudi, evo nas, izvinite, ali stvarno iritira. Mislim da se i vama nije svidjelo ono... Da, meni zato što na zidu soft se ne čuje zvuk, pa mora da uključim ne znam se zove, da se čuje ovako duplo. Znači kao da pevate na mikrofon, znači sad čuje se, ne znam kako da vam objasnim, ali dobro. Ninjago. I znači eto. Znači što se tiče specijala, ne znam kad će biti. Možda će uskoro. Očekujte da će biti na polugodištu. Mislim, kod nas na polugodištu. Da, na polugodištu jer nemamo vremena da se skupimo svi ovi moji drugovi. Ali dobro, vidjet ćemo. Sad ćemo se pogovoriti. Naravno, bit će epizode, to obavezno. Sad da pravimo ovog Ultra Endermana. Ne, tako nećemo. Svaki smrad. Da znaš da si smrad. Pa hvala smradu. Dođi da te pojede. Budi smrad. Budi smrad. Ja sam smrada, jej. Idemo se ovamo. Sad moram da skupim mog malog da bi umio veliki. Samo... Evo ga. Razi Srbija. Gdje se tismo? Jej. Špiko, beži. Fuck. Shit. Jebem. Dobro ljudi, nekako smo uspeli. Kao si.
Zašto vi kopiraju Eden Creations? Znači oni kao pišu Eden Creations JT, kao da YouTube, kao da bi oni njemu davali kao da je on Eden Creations, ali uopšte nije. Da je možda ne mogu da upravim. Ne mogu. Srbija nije jedna, tako ću da upravim. Ne! Dobro. Ja sam se izvukao, ali nije se izvukao. Dobro. Dobro. Meni nije pojelo, što je dobro. Molim. Sjeo. Vasilijevo zaboravio. Ne. Samo provalio čega uključi pijem čak. Sad ćeš ti da vidiš. Kada sam to učio. Andrija! Drugi sam! Da! Super. Četvrti sam. Telak pojao neki deo. Ne, nego je Ahmed ovaj prvi dodao, Ahmed u drugom. Tako da sam to i ovaj... Od Haruna na Ahmed. Ja li ovo Nikolac? Neću govoriti. I ljudi, to je bilo to. Sad će da pređemo na timove. To sam prvi. Samo da me pada zapute kraj. Trojni sam, najgori sam. Super. Ekstra pro! Samo malo da rastijem. Izgleda nekako prazan server. Malo sam to zajedno. Što da skupim. Da, ovdje crveni ne mogu da jedu vas.
plavi zeleni mogu, ali na primjer da sam plavi, to ne bi mogli da jedu mene, a neka druga boja bi mogla da jede mene. Ajde, pošto sam na crven. Ne. I ovdje u Other Hrvatskoj timove vidio sam da imaju skinovi, kao sam gledao i tako pisalo je skins, valjda tako, ne znam. Sad ćemo da... Ладно. Давай се разпадай. Čekaj. Skinovi. Aha, sad pišu koju ja hoću. Andrija, dođi. Sad ovdje mogu da biram koju hoću. Nego vidiš ime skina. Da, i onda napišem. Mrt. Čuti, Andrija. I ljudi samo da me pogledaju još jednom i kraj nećeš da snimam jer... Uzalud je! Andrija, čuti! Tako da onda će... Pinelče, ako hoćeš da te pojedem, onda moraš da ideš. King Oro. Samo ću te pojedem, King Oro. Stani, to! To. Čuti! Čuti! Ko što nećeš dobro kad ti pokazujem? Neću dobro. Dobro, ja ću. Pojedem Luna. Neće ništa. Evo. Nalazi da se raspadne sa mnom. Jedina. Ajde malo brzo koji ti je djela. Kinezi. Mislim, ovo su Indijci. Indrinjani. Znaš meni Indrinjani. Eni gore zeleni neki mali. Sada ti je KFC. Tu! Ovo već se King Mateja. Bežem za njegove. Ajde, Tu! Dole, napravio. A dobro, to je tvoj. Tu je. Šta? Fejza! Hvala mi crveni. Hvala crveni. A slušaj mi, hvala mi crveni. Fejza. Dobro, Andrija, ajde beži crveni, bez mene možda ne pojavi. Hvala. Ej, već se Fejza. Ne! Dobro, Andrija, nisi nimao. Gle, ovo manje. Bosna i Hercegovina, najmanje šta ne juriš. Pojedi ga, ide cana. Hvala, brate, koliki. Dobro, rekao, vi ste ljudi. Pa? Zeleni su.
Neću. Vidiš da ne mogu da napravim. Dok begam od ovog Bošnjaka. Beži Bošnjaci. Crveni, pomagaj. Nema ti spasa. Stavi se. Ne. Spas. Ne. Ako varaš ako Bože posveš izbavljanje za situaciju. Pazi, ćaš. Ajde Bože, molim te spasi. Da će pukati. Neće. Zato što sam ga zeznala. Ne znam. Bilo to ljudi. Nisi. Vidimo se, čao, molim vas, komentarišite, znači pišite koji challenge hoćete da radim i subajte me, to mi je mnogo bitno. Ako hoćete da radim pitanje i odgovore, pošto ja nemam stranicu, ono kao da pišete pitanje, onda pišite kao komentare, to sam tada da kažem. Tako da, molim vas, pišite to. Vidi. Miljana Nedeljko. Stefan. Nemam pojma. I ljudi, hvala što ste gledali. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!